Dobroveče, novi sastanak sa srećom upravo počinje. Ja sam Marina Matijević i želim vam dobrodošlicu u 49. Loto kolo. Loto sedmica nastavlja da raste i stigla je do neverovatnog iznosa od 1.300.000 evra. A sjajna je i Loto plus sedmica i večeras vredi 880.000 evra. Dok bi neko od džoker igrača mogao da osvoji 90.000 evra. Svi uslovi za izvlačenje su ispunjeni, poručuju iz komisije i počinjemo kada vidimo ukupnu uplatu za Loto. Možda baš večeras izvučemo novog loto milionera, nikad se ne zna, izvlačimo prvi loto broj za večeras. Na redu je drugi loto broj. Sada nam izlazi treći loto broj. U ovom trenutku imamo 1812 kombinacija koje su osvojile dobitak trojka u iznosu od 100 dinara. Čekamo da izađe četvrti loto broj. Sa 4 pogotka u ovom trenutku ima 146 kombinacija, a vrednost ovog novčanog dobitka je 1000 dinara. I dolazimo do petog loto broja. Imamo 7 kombinacija sa 5 pogodaka, a evo i šestog loto broja. Da li imamo neku kombinaciju sa 6 pogodaka? Ne, sa 6 pogodaka nemamo ni jednu odigranu kombinaciju, tako da već sada znamo da večeras nećemo imati dobitnika loto sedmice. Svakako izlučimo i poslednji sedmi loto broj. Dobitna loto kombinacija u 49. kolu glasi. Niko od igrača u 49. kolu nije uplatio tiket sa svih 7 pogođenih brojeva iz loto kombinacija. Pogledat ćemo sada i nezvanični izveštaj o ostalim dobicima. Sada imate drugu priliku da osvojite sedmicu, a reč je o igri Loto Plus. Premija je dostigla sjajnih 880.000 evra. Izvlačenje Loto Plus brojeva počinjemo kada vidimo ukupnu uplatu. Srećno, dragi naši Loto Plus igrači, izvlačimo prvi Loto Plus broj. Na redu je drugi Loto Plus broj. Sledeći je treći Loto Plus broj. I stigli smo do četvrtog Loto Plus broja. Uskoro će iz bubnja izaći i peti Loto Plus broj za večeras. A za njim stiže i šesti Loto Plus broj. Imamo li kombinaciju koja može osvojiti Loto Plus sedmicu? Ne, nema ni jedne uplaćene kombinacije sa 6 pogodaka, što znači da večeras nećemo imati ni dobitnika Loto Plus sedmice. Izlučimo svakako i sedmi Loto Plus broj. Večerašnja kombinacija brojeva za Loto Plus glasi: Loto Plus igrači, želimo vam više sreće u sledećem kolu, a u igri Joker premija je dostigla 90.000 evra. Da vidimo koliko iznosi Joker dobitak u dinarima. Joker izvlačenje upravo počinje. Brojevi koji čine Joker kombinaciju su: Joker broj u 49. kolu glasi. Da li imamo Joker dobitnika? Ne, večeras nemamo Joker dobitnika, niko nije pogodio. Bilo je to sve za večeras u 49. loto izvlačenju. Ne propustite svoju šansu i odigrajte loto. A osim na klasičan način, možete ga odigrati i u pretplati putem interneta i do 4 kola unapred. Prijatno veče vam želim. Doviđenja. Prijatno veče vam želim. Doviđenja.